Posle 20 sati leta, posle 200 viskija i 100 gin tonika, kod nas je ljutito doputovala kompletna gangsterska hronika. Lucky Luciano, Ben Ziegel, Michael Lasker i Chris Brennan, ta prelepa dama. Stigli su samo sa jednim pitanjem. Zašto su skinuti sa našeg programa? Sada više na ekranu nema nas, Al Capone je drno težak glas. S obzirom na našu biografiju, sad će mnogi upoznati mafiju. Za obračun je došao zadnji čas, te ne ekran su poželit nas. To je bilo nekad, bilo je, u mom srcu više milost ne. Hoćete lepo vreme? Hoćemo lepo vreme. Hoćete lepe žene? Hoćemo lepe žene. Hoćemo iste stvari? Hoćemo lepe stvari. Aj, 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 aj. Morala sam lično da dođem da vam čestitam. Čekajte, ali ja vas uopšte ne poznajem. Pa nije važno, upoznaćemo se. Znate, odlično ste uradili što ste skinuli onu bezveznu gangstersku hroniku s televizije. Zato sam rešila da platim TV pretplatu 28 godina unapred. Jedva čekaju da ti slome kost. Što si na tri čoška bre, nasmeši se posle i pre. Laki, dobro došo bre. Reci mi tiho, tiho, najtiše, ko je smeo, ko je smeo iz programa da nas briše. Laki, reci mi tiho, tiho, reci mi najtiše, nismo ni mi mači kašalj, to trpeti neću više. Namo Luna. A? Šta si rekao? Namo Luna. Šta si rekao čoveku? Glavo luda, gde ti živiš, brzo počni da se diviš. Čete mi, blago meni, kad imamo mi svoj feni. Pa oni su fenomenalni. I šta predlažete? Kome da se obratimo? Ja, evo ovde piše sve. Izvolite, izvolite. Sve tu ima. Halo, generalni! Generalni!